kao i svake godine i ove godine se obeležava Dan mesne zajednice Šid, odnosno prenos moštiju Svetog oca Nikolaja 22. maj i povodom toga mesna zajednica raspisuje konkurs za dodelu svetonikolskog priznanja kao i svih ovih godina. Svetonikolsko priznanje dodeljuje se udruženjima, ustanovama, preduzećima, pojedincima koji su svojim uspesima i dugodišnjim radom doprineli razvoju i ugledu našeg grada. Konkurs je raspisan do 18. maja kada će se sastati savet mesne zajednice i odlučiti na osnovu predloga o ovogodišnjem dobitniku svetonikolskog priznanja. Svetonikolsko priznanje se dodeljuje samo jedno. Dodela će se obaviti na svečanoj sednici 22. maja kada ćemo uručiti to priznanje. Ovom prilikom ja apelujem na naše sugrađane, su oni ti koji dostavljaju svoje predloge u pisanom formatu, odnosno obliku, na e-mail adresu sidmesnazajednica@gmail.com ili dostave u prostorije mesne zajednice Karađorđeva 85. Šid jeste mali grad, ali je grad bogatih ljudi koji svakim danom svojim doprinosom doprinose razvoju grada u kulturi, sportu, obrazovanju, vaspitanju, svakom drugom pogledu. Mi ih samo trebamo pronaći. Mi kao savet ne možemo da predlažemo dobitnike, mi ih biramo na osnovu predloga i ja ovim putem apelujem na naše sugrađane da nam dostave što više svojih predloga i mi ćemo imati onda slatke muke da izaberemo ovogodišnjeg dobitnika svetonikolskog priznanja.